Na član 11. amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta. Da li neko želi reč? Izvolite, koleginice. Ovaj član 11 su zapravo troškovi konverzije i to je ključni član zbog kojeg mi tražimo da Vlada Republike Srbije povuče ovaj predlog i na narodnim poslanicima predloži jedan ozbiljan, sveobuhvatan predlog da bismo stvarno jednom za svagda rešili ove probleme. Čuli ste malo pre da se već pojavljuje jedna grupa ovih ljudi koji su takođe bili, koji su zaduženi u švajcarskim francima, koji prete da će se vezati lancima ili ne znam šta. Dakle, ne mogu se problemi rešavati ad hoc. I to je ono što mi vama dobronamerno danima govorimo. Zakoni, odnosno Vlada mora da predlaže sveobuhvatne zakone nije, znate, zašto se u ozbiljnim državama kodifikuju određeni zakoni, pre svega iz građanske oblasti i krivično-pravne, naravno? Zato što to sprečava da se može desiti neko delo koje već nije obuhvaćeno zakonom. I to je prava pravna sigurnost. Mi sad u državi Srbiji niko ne zna šta je napisano u okviru kojeg zakona, šta je predviđeno kao ovo ili ono delo, ali desi se nešto čega nema i onda mi idemo sa nekim akcijama, neki drugi idu, mi ne idemo, sa nekim akcijama da se, ne znam, sakupljaju potpisi, da se i više se ne zna ko predlaže zakone. Naravno, sve je to regulisano i nemamo mi ništa protiv i da sa određenim brojem potpisa mogu da se predlože zakoni i da svaki narodni poslanik predlaže zakone. Ali suština je funkcionisanja podele vlasti da Vlada Republike Srbije predlaže zakone, da se o njima raspravlja u Narodnoj skupštini i da se u Narodnoj skupštini o tim zakonima glasa. Mi kao opoziciona politička partija ne glasamo za Vladine predloge, ali verujte, kad biste nas fascinirali nekim predlogom i da mi kažemo bravo, ovo je zaista predlog zakona kojim se rešavaju svi problemi iz ove oblasti, mi bismo za to glasali. Zato što smo mi narodni poslanici i što želimo da radimo u interesu naroda. Ovaj zakon, kolokvijalno rečeno o Švajcarcima, da ne govorim ceo naziv, nije rešenje za najveći broj ljudi koji su se zadužili u švajcarskim francima. Nije rešenje i niste nas ubedili i nemate argumente da nas ubedite da nismo u pravu. I niko neće od vas da govori o tome šta sa više stotina ljudi koji su ostali bez stanova, za koje su već bankama isplatili od 50 do 80 hiljada evra. Ko će tim ljudima nadoknaditi štetu? Ostali bez stana, ostali istovremeno bez sredstava koja su otprilike u iznosu koštanja tih stanova. Vi niste išli na rešavanje suštinskog problema i pitam vas, za koliko dana ćemo imati izmene ili dopune ili izmene i dopune ovog lex specijalista, šta ćete raditi sa ovim ljudima koji se vežu lancima u Vrhovnom kasacionom sudu? Da li ćete njima reći baš nas briga, vežite se, ne morate nikada se odvežete, ili ćete prebrojati koliko je to ljudi, koliko je to porodica, pa ćete onda procenjivati da li treba da im se pomogne ili da ih ostavite. Neću da kažem da im se ne pomogne, nego prosto da ih ostavite, neka rade šta god hoće. To je neozbiljan odnos države prema narodu. Ja kad kažem i mi kad kažemo narodu, mi ne mislimo nikad na 17.000, na 5.000, na ovoliko ili onoliko ljudi, mislimo na svakog državljanina Republike Srbije. I Vlada kroz svoje predloge, a Skupština usvajanjem tih predloga mora da vodi računa da zakoni budu takvi da zadovolje interese najvećeg broja svih državljana Republike Srbije.
Znate, ljudi ko ljudi, uvek će se naći neko nezadovoljan iz ličnog razloga, iz ovog ili onog razloga. Ali, kada vi neki problem rešite suštinski, onda to ne može imati neke negativne konotacije. Problem je u tome što ste vi svoj odnos prema rešavanju ovog problema pokazali i u toku one rasprave načelne, a i danas. Dakle, narodni poslanici vladajuće većine mogu na prste da se izbroji, nema ih više od 20. Dakle, toliko o tome koliko ste zainteresovani da probleme rešite. Ministar Đorđević je tu, učestvuje u raspravi, ali ovo je ipak uža specijalnost, resor ministra Siniše Malog. Bio je tu, ne kažem da nije, ali ministar ne može imati prečeg posla od posla boravka u Narodnoj skupštini i razmene argumenata sa narodnim poslanicima. Argument da je ovaj zakon dobar nije u tome, vidjet ćete vi kad mi izađemo na izbore, gde ćete vi biti, gde ćemo mi biti. To nije argument. Mi ovo ne radimo samo da bismo bili neki statistički broj u ovim vašim nameštenim anketama. Ne, mi radimo da bi što je moguće većem broju građana Srbije, državljana Republike Srbije pomogli. Jer vi znate, za nas su glasali i glasaće u još većem broju birači Republike Srbije, glasali su i za vas, nije sporno, ali ne možete vi sad da procenjujete ovi što su štrajkovali, ako im donesemo zakon, onda će oni i njihove porodice glasati za nas, pa ajde da to uradimo. Ne rešava se to tako. Pitam vas, ministre, da li ste u međuvremenu saznali kako ćete pomoći ovim ljudima zaduženim u švajcarce koji su vezani lancima, se vezali lancima, i kako ćete pomoći ljudima koji su ostali bez stanova i bez desetina hiljada evra. Vi ovde predviđate u članu 11, čije mi predlažemo brisanje, da će od ovih troškova konverzije država iz budžeta uplatiti 15% od iznosa nekog koji će se ovde izračunati i tako dalje. Vi na ovaj način zaista dovodite građane Srbije, narod Republike Srbije u situaciju da počinju jedni protiv drugih da reaguju. Znate, nešto slično je bilo kad je Mlađan Dinkić gasio naše državne banke. Onda su, uglavnom žene su zaposlene u bankama, i oni su tada protestvovali protiv Mlađana Dinkića i protiv tih zaista strašnih odluka da se naše banke ničim izazvane ugase, da bi on nama doveo ove zelenaške koji sad deru kožu narodu sa leđa. I onda su te žene koje su imale 20-30 godina radnog staža u bankama, zima je bila, izlazile ispred svojih banaka da protestvuju i većina njih su bile obučene u bunde. Zima bila, šta je to strašno što neko radi 20 ili 30 godina da je mogao sebi priuštiti i da kupi bundu? Šta su tadašnji mediji radili? Bundašice protiv vlasti, pa su okrenuli narod da navija za Dinkića i za gašenje naših banaka, jer Bože moj, šta ima da protestuje neka žena koja ima bundu? Vi na ovaj način banalizujete rešavanje ovog problema. Verujte, mi ne banalizujemo kad kažemo, vi ministre ne šetate među narodom, osim na partijskim sastancima, što nije mišljenje i stav, to vam je jasno, ali verujte, ne samo da ljudi kažu, hoćete vi tamo da kažete u Skupštini da vrate i meni kredit, ja sam uzeo kredit u evrima, neki meni država plati 15%. Ide se i dotle da ljudi kažu, ja sam uzeo 3.000 evra, 5.000 evra potrošačkog kredita u dinarima, pitaj tamo ministra hoće li nam vratiti država 15%. Dakle, vi ste ovim zakonom doveli do toga da ljudi više nemaju solidarnost jedni prema drugima, već suprotno od toga kaže, šta me briga, tebi će država platiti 15% tvog kredita. Niste rešili problem. Ministre Đorđeviću, konsultujte se sa predsednikom Vlade, sa ministrom Sinišom Malim, u ime Vlade, povucite ovaj predlog,
spremni smo već od naredne nedelje da raspravljamo o novom predlogu, ali da zaista tim predlogom obuhvatite sve, a ne samo neke, nemam pojma kako probrane. Hvala. Reč ima ministar gospodin Đorđević, izvolite. Prvo da vam kažem da itekako idem među narodom, itekako se krećem, itekako dobro znam koji su njihovi zahtevi i koji su problemi koji imaju. To je jedini način da pomognete narodu, da budete među njima i da čujete njihove probleme. A što se tiče zakona i što se tiče mera koje Vlada Republike Srbije radi, pričali smo već o tome. S najboljom namerom da rešimo nešto, mi preduzimamo mere i radimo u interesu naših građana, svih onih koji imaju probleme. Naš zadatak je da pomognemo njima. Ovo je način da se pomogne tim ljudima koji su naišli na ovaj problem. Da li će biti nezadovoljni? Uvijek će biti oni koji će biti nezadovoljni. Ali ja očekujem od vas da vi kažete vaš konkretno predlog. Mislim, mi samo slušamo o tome da kažete treba se povuče predlog, da imate predlog, ali mi predlog još nismo čuli. Kao što nismo čuli ni predlog ovih druge strane koja nije danas ovde. I oni pričaju da imaju rešenje tog problema, ali nikako da čujemo to rešenje tih problema. Uostalom, oni su bili na vlasti, doveli su do toga i nisu našli za shodno čak ni da se pojave, da se obrati i da kažu koji je njihov predlog. Što govori više o njima. Mi smo danas ovde da raspravljamo o tome kako i na koji način da pomognemo ovim ljudima. Ovo je jedan od predloga kako može njima da se pomogne i ono što suštinski pravi razliku to je da nismo ga doneli u nekoj kancelariji, da oni nisu savetovani, da oni nisu bili za. Oni su bili itekako tu, itekako su pričali sa nama, itekako su govorili šta je to što je njima potrebno. Ovo je rešenje sa kojim su i oni bili saglasni. I nije tačno da nisu obuhvaćeni oni kojima je oduzeto nešto. I onima koji su ostali dužni u švajcarcima, pored toga što je bilo izvršenje, i njima će biti smanjen dug. Znači, mi smo gledali bukvalno svakome da izađemo u susret. I kažem vam još jednom i podlačim, oni su bili za ovo rešenje i ovo rešenje je kompromis tri strane, države, građana i banaka. Pravo na repliku, koleginica Rade. Pa ne znam, vi kao da nas ne slušate, ministre Đorđeviću, i danas i bili ste i onaj dan kad se pričalo o načelnoj raspravi. Prvo, predsednik naše poslaničke grupe, Vojislav Šešelj, je vrlo precizno izneo naše stavove. Mi smo imali manje vremena, pa smo takođe o tome govorili. Vrlo konkretno mi smo rekli na koji način se ovaj problem može rešiti. Dakle, prvo, ovaj drugi stav ovog člana, čije ja brisanje predlažem, treba da stoji da će ovih 15% kao i ovaj ostatak platiti banke, a ne Republika Srbija, a ne budžet Republike Srbije. Vi, ko đavo od krsta, kako se kaže narod, bežite od kritičkog razgovora sa bankama. Kažete, razgovarali ste sa ljudima. Sa koliko ljudi? Sa koliko? Sa svima. Pa niste razgovarali sa svima, ali nije ni to svrha, ni način rada i funkcionisanja Vlade. Vi treba da primetite problem i da ga vi predložite. Kažete, mi nismo dali konkretan predlog. Jesmo. Mi smo rekli, donesite nov predlog zakona, nema više konvertovanja, nego isključivo krediti u dinarima, nema država nikakvu obavezu da vraća nikakve kredite, već to mora da rade banke. Banke moraju iz svog ekstra profita da obezbede ta sredstva, jer dobijaju ekstra profita, ne plaćaju državi porez. Banke taj ekstra profit iznose iz države Srbije, da se svi ugovori raskinu, da se jedan po jedan predmet analizira, da se izvrši, da se vidi koliko je po kojem ugovoru ko bio zadužen u tim švajcarcima, pa ako je neko bio zadužen 50.000 švajcaraca u dinarskoj protivvrednosti, tada mu se računa, a ne sada, a on je vratio u međuvremenu protivvrednost od 70.000, onda se kaže, banka treba da ima svega 2,5 do 3% kamate, pa da vidimo jel ti banci duguješ možda još 5.000 dinara ili banka tebi duguje 55.000, što bi bio mnogo češći slučaj. Eto rešenja
gospodine ministre Đorđeviću, i pravnički i ekonomski i u svakom smislu precizno, tačno i jasno. Pravo na repliku ministar Đorđević, izvolite. Ja ću samo da konstatujem, ja sam mislio da ste vi bili borci protiv komunizma, ali vi nas vraćate u komunizam. To je jednostavno sve što ste vi rekli, to jeste spisak lepih želja i stvarno lepo deluje svakom onome ko paušalno dođe do predloga nekog rešenja. To znate i sami da sve što ste nabrojali je jednostavno neprimenljivo. Moguće u nekom totalitarizmu, u nekom sistemu gde je moguće da vi nekoj banci koja u privatnom sektoru naložite neke mere i to sve retroaktivno i da menjate zakone retroaktivno, ali to se zove potpuno drugačijim imenom. I mislim da vaš lider zna, pošto je on vrlo vičan svemu tome, kako i na koji način se to zove, a mislim da je on pobornik bio upravo protiv takvih režima. Ali i ostao sam dužan samo jednu stvar koju nisam rekao malo pre, a to je o Siniši Malom. Ministar Siniša Mali je na službenom putu sa našim predsjednikom u Kini gde treba da potpiše vrlo važne državne ugovore i to je razlog zašto nije on ovde. A mogu slobodno da vam kažem u njegovo ime da mu je sigurno vrlo žao što nije mogao da bude do kraja ove rasprave. Hvala. Po Poslovniku, narodni poslanik Milorad Mirčić, izvolite. Član 107. Gospodine Arsiću, ja vas molim da upozorite članove vlade kako se obraćaju narodnim poslanicima. Njihovo obraćanje mora da bude sa uvažavanjem. Ne mogu oni ovde da drže lekcije ko je za to da se vrati komunizam i ko poznaje, a ko ne poznaje, čiji lider poznaje taj sistem ili čiji lider ne poznaje. Ministre, malo ste prekoračili ovlašćenja i način ponašanja članova vlade. Nemojte nama radikalima da držite predavanje i da nama spočitavate da mi želimo da vratimo komunizam. Pa vi ste i vaša vlada vratili imovinu onima koji su je dobili na protivzakonit način pre 30, 40, 50 i 60 godina. Pa gde to ima u svetu takav primer? Vi ste to uradili. Vaša vlada je to uradila, ministre. A ovde ne možete jadnim ljudima koji su izbačeni iz svojih stanova, iz kuća, oduzeta im imovina, pre nekoliko godina ne možete da vratite, bar da krene sudski postupak iz početka, da se na sudu dokaže to. Ne, šta vas boli briga. Najlakše je, vi mislite da ste toliko moćni. Pa valjda ste svesni činjenice da se sve menja u Srbiji, pa i vlast. Videćete kada dođete sa druge strane kako vam se to vraća sa kamatom. Setite se samo kako su seirili, evo ovdje je gospodin Rističević, može da vas podsjeti kako je Nataša Mićić, Gordana Čomić i ostali kako su vodili skupštinu, kako su se ponašali njihovi ministri. A vidite sad kakvi su. Sad trče s kraja ulice da sretnu nas radikale da nam se jave. Misle da smo im zaboravili. Nismo zaboravili. Upropastili su Srbiju. Nemojte tako da se ponašate, ministre. Vodite računa o svom ponašanju kad ste na vlasti. Tada čovjek treba da vodi računa. Kolega Mirčiću, vi ste vaše pravo iz Poslovnika po članu 107 iskoristili za repliku, tako da smatram da nemam obavezu da vam odgovorim. Pravo na repliku, koleginica Radeta, izvolite. Ministre, danas sam prepodne davala besplatno neke savete i podučavala, evo i vama ću. Dakle, totalitarizam, znate kako slikovito izgleda? Kad neko kaže ja ću da vam vratim kredite za koje ste se zadužili za vreme nečije lopovske vlasti. Ja ću da dovedem tu i tu fabriku. Ja ću da uradim to i to. Ja ću, ja sam. To je totalitarizam, a vi prepoznajte tu onoga kome je tu mesto. Dakle, kako vi kažete da je komunistički da se ne može privatnim bankama, da ne može država da se meša u rad privatnih banaka? A zašto služi Narodna banka? Zašto služi Zakon o Narodnoj banci? Zašto služe nalozi Narodne banke tim privatnim bankama? Mi vam uporno govorimo, razgovarajte sa tim privatnim bankama, ali vi nećete, pa sad ostavljate mogućnost asocijacija svakom od nas. Zbog čega vi to štitite
konkretno koju banku i koju zaista štiti banku, zato što nećete s njima da sednete i njima da kažete naš pravni sistem od vas traži to i to. Ako vam se sviđa, nastavite da radite, ako vam se ne sviđa, izvolite, idite. Je li to komunizam? Vi ste nešto pobrkali, niste bili na času, ministre, izgleda. Dakle, vi govorite da je nemoguće primenjivati neki zakon retroaktivno. Ministre, konsultujte pravnike oko sebe. Retroaktivnost postoji kao ustavna kategorija. Treba je izbegavati, ali vi je recimo ne izbegavate kod vraćanja oduzete imovine. Vi primenjujete zakon koji su doneli žuti u vreme kada su narodni poslanici stranke kojoj sada pripadate bili članovi Srpske radikalne stranke. Kada smo sa ne znam koliko argumenata ubeđivali tadašnje vlastodržce da takav zakon ne sme da se donese, kada smo iznosili pravne i političke i ekonomske i sve moguće činjenice i argumente da ih u to ubedimo, i kada ste se vi kleli u kampanji da će i taj zakon biti jedan od zakona koji se više neće primenjivati, sad ga primenjujete do te mere da je nedavno osvanulo u novinama da je imovina vraćena naslednicima nekog fašiste iz Novog Sada beše ili negde. Dakle, ministre, nemojte sa nama da razgovarate paušalno. Govorite argumentima, jer i mi govorimo argumentima, a naš glavni argument je da ovaj predlog zakona morate povući iz skupštinske procedure, a kad budemo govorili o izmenama ili o nekom novom lex specialisu, samo ćemo čitati ono što ste vi pričali i podsećati javnost na to. Hvala. Na član 11. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Kolega Rističević, izvolite.